Bako na Vlogmasu 11.47 Milana dira kosu i glavu Pinkija. Ajde vidim. Medicinska fizioterapeut, tvari masaže. Rekao si da više nećeš bacati te fore. Što potpaljuješ ljude? Mislim, nije ni nešto za pohvaliti se. Srednja medicinska fizioterapeut, tvari masaže. Ali ja ne znam, sam ja tu pogledam. Vidiš, ovdje je Pinky. A ja ne znam, ja gledam u Ljatifa. Ne gledaš Pinki. Ne. Ili Pinky je vamo Ne sedi. gledaš u Ljatifa, gledala bi u kameru. Ne, ali Pinky vamo sedi. A ko je bio preko puta? Kome deliš priču onda? Duhu. Duh iz lampe, jel? Ne znam. A što sad ne znam da gledam Pinkija? Kad je Pinky... Ne, nego ti diraš kosu i onda pogledaš da li te Pinki gleda. A misliš da to radim? Da, farmuješ pažnju od Pinkija.